riješeno domaćinsku kavu. Danas nam je takva emisija da su nam sve Crnogorci ovdje. Živjeli vi nama, Crnogorci. Hvala. Iva je sa nama sa Cetinja. Ali ti, Iva, već dugo ne živiš na Cetinju, čini mi se? Ne, ja sam od 2009. ovdje. Već, pa sad ćeš malo više biti ovdje nego što sam dolje. Odreći ćete se, šta ćeš onda? A neće, valjda. Nećeš, se, naravno. E, ovako, bilo mi jako simpatično kad ste mi vas dve pisali, odnosno ti i tvoja drugarica, kako se zove? Vesna. Koja ne smije sada da dođe ovdje, ali Vesna, pozdravljamo, to nema veze. Zato što ste strašne ženske. Sad ćete čuti šta sve one rade. Pravite, ajde što pravite same ove kobasice tu koje su, jel tako? Pa da, ne mogu više da kupujem, pa da ne znam šta melju i stavljaju, nego da znam šta stavljam u svoje kobasice. I onda se same pravile? Ovo, da, ovo su njeguške, te tanjke, a te malo šire, one su banijske. Banijske? Da. Kako se našli jedno i drugo. Da, tako da mi sve to sušimo, uzmemo jedno desetak dana slobodno, naradimo se dobro, ali zato cijele godine jedemo svoje kobasice. Znači, vi uzmete odmor da biste pravile kobasice? Mi nemamo odmora za odmor. Nemate? Mm-mm. Ono da ne radite ništa? Nikad. Ajde krenemo da pravimo, pošto mi je super priča. Čučete. Da upalimo ovu. Ovo gore, dobro. Ja koristim mast za sve. Jel' tako? Znači ništa, ulje, mast. Ja za sve mast, a vi ulje koristite. Ja ne mogu od ulja ništa oprat. Od masti sve mogu. A isto ti je tako i sa crevima, dobro si rekla da znaš. Pa da, jeste. Zamis kad i staviš. E, ovo je praziluk. Koliko? Pa ja sam uzela sad, ovdje ćemo za manje, za dvije tipa osobe, tri ćemo da spremimo, pa sam ja jedno 200 grama praziluka. Dobro. Ima jedna malo veća šargarepa. To sve da stavimo tu. Dobro. I malo soli. Ovu sam već iskoristila kašikicu. Ne znam gdje mi je. Sad ćemo da ne stavljam prstima, jel? Da. Mislim, kući to ide drugačije. Naravno. Ali i kod nas ovdje ide drugačije mi to. Toliko smo ovdje moja ti da... I vi, jel? Ejš, ono ovako. Ko bi više razlikovao kuću od ovoga, sve ti je to isto. E, dobro. Ovaj, nemamo napu, ali... Ali duvat ćemo još bolje ovako. Širi se. Da. Mirisi. I ništa, to se tako malo izista. Imamo li onaj poklopac? Poklopac se mora, nek se vidi. Neka, ovako, pa dobro, može. Taman možemo nekada da pokažemo tvoj Instagram profil. Kako se zove? E, Viva Beauty Center. Po tome sam, to sam završila u stvari za terapeuta. Ja držim salon ljepote zajedno sa Vesnom i ja sam tamo terapeut. Jer sam došla u Beograd da završim visoku medicinsku za terapeutu u Zemunu. E, to je prvenstveno moja zanimacija, naravno. A ovo je sve ono, kako se kaže, praktična žena. Malo kobasice, malo ovo, malo ono. A znači sad, malo kobasice, malo beauty, ovo, kozmetički salon i slično, a malo voze. Malo više. Malo više voze, sad ćete čuti. Šta vozite? Čime se to bavite još? Pa to nije, to je bio, to je u stvari Vesnin dio posla, ali mi je mene onako sporedno kao mladu snagu dovela i uvalila. Uglavnom, dovozimo automobile iz Holandije, Belgije i Njemačke. Sad u zadnje vrijeme samo Njemačka, ali konstantno. Kad imamo odmor, onda smo u Njemačku. Idete po polovne automobile, dovozite ovdje, ovdje prodajete? Da, dovozimo ovdje, prodajemo i to je usput između salona, ovoga, onoga, ima svega pomalo. Ali čekajte, ženske. E, pa da. To uopšte nije lako. To što sam pričala. Nimalo. Zato što moj brat jedno vrijeme to nekad davno radio. E, pa onda je, samo ko zna kako je... A čekaj, kako ste vas dve ženske dopale u to? E, to već samo Bog zna. To niko drugi osim Boga nije mogao spojiti. Ja jako volim automobili, vjerojatno da sam muško, ne znam šta bih se, vjerojatno bi nešto bilo sa automobilima malo više, ali dok sam, radila sam po hotelima. Dobro. I to je sezonski posao, ljeti Crna Gora na Primorje, a zimi Kopaonik. Kao terapeut? Da, dobro. Kao maser i terapeut i to mi je ono, to je super, ali to je jako puno posla. Da. I samo tempo, između kad imaš to slobodno, tu ništa ne zarađuješ, a ideš na drugu sezonu. Da. E, onda sam odlučila da ću svoje da otvorim. Definitivno da budem sam sebi gazda.
I onda sam Vesni jednom prilikom rekla, ja više ovo neću raditi dok ne otvorim svoj salon. I u jednom trenutku Vesni se otvori prilika da kupi lokal i onda dok smo ga pripremali za salon ljepote, ona meni kaže, odnosno ja njoj kažem, ajde uvedi me u svoj posao pa da ja uvozim automobil. Jedan po jedan, 9 godina radim to. 9 godina, ti koliko si li? 9 godina, jedan po jedan, da, baš tako. A ko vam vozi kad to dovozite? Pa mi. Sve same vozite? Pa pođem ili avionom sad, a nekad se to išlo kombijem i prikolicom i onda se jedan stavi na prikolicu, drugi se kupi, stave se tablice i onda nas dvije baza vezemo. A sad dojete avion, ali se vratite prikolicom? Automobilima. Kad odemo avionom, vratimo se samo automobilima, a kad odemo sa kombijem i prikolicom, onda se vratimo kombijem tim i još jednim automobilom. E, i sad neka mi neko kuka. Samo neka neko proba da kuka. Što od muškaraca, što od žena. Kada rade i ovaj muški posao, očigledno mogu, a paralelno i ovaj ženski posao, očigledno može. Sve se može kad se hoće. Da, oba su iz ljubavi. Svaka čast. Stvarno ste ono... Mi svi nešto drugi pričamo, vamo tamo prava, trrrr, vidi njih. One uzele i rade i niko ženi ne zna. Baš mi je drago što ste došle, iako ti je... Hvala puno. Vesna tamo negde iza, ne vidim je sakrila se. Ona je uvijek moralna podrška, da. I to je nešto, dobro. To je mnogo. Da, to je... E sad, ovo se propružilo već uveliko, šta dalje? Ja mislim da jeste. E, onda ćemo da stavimo ovo. Kupus. Spasne, fino. Dobro. Stavila si koliko kupusa? E, ovdje je pola glavice. Sve zavisi kolika je glavica i da li je domaći ili nije domaći. Kad je domaći, još je ljepši. A gde se sada sa, mislim, Beogradu, Novom Sadu? Novi Sad. Novi Sad sam već od 2018. godine, tamo živim. Da nisam se stacionirala tamo, ko zna gdje bi me bilo. Ko zna, jeli? Bukvalno. Gdje bi te put odveo? Ovako, ajde, konačno sam privezala kofere, pa sam sad u Novom Sadu. Pa si sad tu? Okej mi je. Dobro, pa što ne bi bilo? Pa Novi Sad je fin, malo smo ga mi ubrzali, ali ne mislim mi kao Crnogorci uopšte dođeš. Ste mu malo dali tempo, malo ste nagazili. Ali vjerujte, dok sam živjela u Beograd i prilagodiš se beogradskoj gužvi i svemu i čim pređeš tamo ka Novom Sadu, nekako taj njihov mentalitet i kultura dođe samo od sebe. Tako da su i oni nas malo promijenili sa tim tempom. Jesmo mi njih malo ubrzali, ali su i oni za nijansu malo nas smirili. Pa se tu negdje se našli na sredine. Balans je vada idealan. Da, bravo, baš tako. E, dobro, kad je to malo spasnulo, šta nam je sljedeće? E, kad je malo to spasnulo, to ide sljedeće ove naše njeguške. Mogu da pomiriš, molim te. Malo na dimce. Znate kako su dobre. Jedino kad dođete u Novi Sad, pa da ovaj... I stavimo njih, nalijemo vodom. Vodom, dobro. Nalijemo mi to vodom, fino, i poklopimo. A kada krompir stavljaš? Krompir ću na pola da stavim. Aha, na pola kuvanja. Pa da, on će mi, to je bijeli krompir, on mi se brzo kuva. Mogu da stavim sad... Začine? Da, crvene paprike, ove kašike crvene paprike, čisto da dobije boju. Dobro. I suvog začina. Po potrebi morala bih malo da probam da bih znala, ali to ćemo isto jednu kašikicu suvog začina. I to sve promiješamo. I ostavimo kako sad? Boga mi, ostavimo fino dok se ne skuva to, dok ne... Kobasica ne dobije svoje. Dok ne pusti sve što treba. Da bude malo masnije. Znate kako, mi u Vojvodini koji smo došli iz ovih brdskih mjesta, moramo malo masnoće da unosimo zbog one prašine i onog pijeska iz Vojvodine, pa malo pluća da podmažemo. Da pročistite, da podmažemo. Da podmažemo pluća. Da lakše to prođe sve. Nismo navikli na prašinu i na taj vazduh, pa moramo. Pa morate jadni, pa šta ćeš? Zato kuvamo ovo. Zbog toga, ne bi inače. Inače ne bismo. Ne, nikako. Baš tako. E, čekaj, sada da ti ja dam poklopac neki. Naprimjer, otprilike koliko pre stavljena krompira? E, pa na pola. Za nekih pola sata stavimo krompir i onda dok se to još pola sata skuva i mi smo mirni. U suštini, ja aj sa pripremom, ali priprema još nekih 15 minuta, sve ukupno sad do sad. Ako je kupus domaći i fini, on brže se skuva. Bude brže. Ali u svakom slučaju ti ne moraš, sad i po vremena nemaš tu posla stalo. Ti ovo napraviš i to ti je to. Sad možemo da gledamo praktičnu ženu. Bravo.
Idealno. Šta ti kažu tvoji iz Crne Gore, ili im fališ? Majka kuka, stalno. Majka kuka, kako god. Misliš li se ti vraća doma? Ili da? Ali, šta znam, rekla sam je za sad ne, vratit ću se ako budem po stare dane. Sad ne mogu. Sad ti još nekako imaš da prođeš. Pa odem, idem svake tri nedelje, jednom mjesečno. A pa dobra si onda. Idem baš ono... Kako ti zove majka? Nada. Evo, gospođo Nado, veliki pozdrav za vas. Čera vam je dobra, da ne brinete. Kobasi, no, još bolje. Da, da, i ona ih voli. Da, i sestrići vole. Ja ne znam ko ne bi vola. Da, umjesto sad svih ostalih suhomesnatih, sad sendviči samo sa kekinom kobasicom. Sendviči sa kekinom kobasicom, nego šta? Kako se zovu oni da ih pozdravimo? Filip i Andrej. Ajde, Filip i Andrej. Pozdrav. Boga mi. Tu si od sestre, deca. Da, da, da. A gde je sestra? Sestra živi na Cetinje. Znaš kako kažu u Crnoj Gori? Napravite dvoje djece, jedno za Beograd, jedno za Crnu Goru. Aj, odlična si, majke mi. Ja sam ova jedna za Beograd. Ti si ova što je bila za Beograd. Odlična si, toliko si duhovita i toliko imaš smisla za taj naš mentalitet zapravo. I da se, znaš, ljudi nekada su... I ogorčeni ovakvi orakvi i onda tu ima sad koje čega, neke netrpeljivosti. U stvari sve treba gledati sa ove duhovite strane jer je zapravo tako i meni se to mnogo dopada. Pa znate koliko imam mušterija koji tako sve sabijaju u sebe i onda kad ih na masaži najbolje vidite. Jel da? Kad osjeći koliko je ta napetost? To su stvarno, sad je alarmantno. Ne odrasli ljudi koji imaju preko 30-40, ali alarmantno kod omladine. Ozbiljno? Da, jer valjda da li ti sjedenje, telefoni, kompjuteri, valjda i oni imaju briga, da li im roditelje prenesu ili oni ih naprave ili ti međuljudski odnosi u školi. Jest. Oni su katastrofalni, ali mislim da im roditelji manje to pružaju, da to malo riješe kod djece nego što će im kupiti telefone. Ili bilo šta druga. Mislim. Pravo zboriš. Sve što do sada si rekla je... Potpuno tačno. E, sad kad je gotovo, naravno ne moramo da čekamo sat i po vremena jer je naša Iva to napravila na vreme. Molim te, stavi. Stavi. Znaš da bi sad onako onaj domaći hleb iz Crne Gore, pa onda ovako da umočim u sve ovo, pa... E, nešto sa tim hlebovima nisam dobra. To moja tetka dobro sprema. Ja nisam, ali dobro, ne mogu sve baš. Ne moš sve u životu. Voziš, masiraš, kuvaš, praviš kobasice, ajde molim te. Da. Mislim da nije realno. Nije realno, ali realno da ja ovo pojedem. Baš ako domaće pravo, osjeti se. E, trudila sam se. Ili jesi, vidim da jesi, boga mi. I neka si. Čekaj, čekaj. Ovako ćemo pa malo kobasicu da iseču. Gde mi je nož? I sve su mi uzeli da bi ostalo njima. Ej, jesu, da, stop. Evo ga ima i ovaj nivoš. Našla, našla, dobro je. E. Evo ga ovako i ovako. Ima i ovdje za četvora. Šta ćemo da radimo? Tu ili tu? Muškima. Muškima. Muškima, da. Bravo, žene svaka čast. Zato što znate da to njima više znači. Proko. Proko, gledate ova kobasica i ovaj kupus. Nesmeljno, nesmeljno. Ne sme, a? Moraš da probaš, Proko. Čekaj, moram i ja, boga mi, da probam. Pa. I kobasice... Pardon, kobasica, izvini. Da ne pogrešim. Možda je malo pikantno? Ja volim pikantnju. A? Aj, joj. Se mogu davati? Tri puta. Ne jednom. Proko. Da ne samo Proki mikrofon. O, kako je pikantna kobasica. Može proći. Zamislite kakva je masaža kad je takva kobasica. Boga mi! Odlično. No dobra, prava. Baš, baš. Hvala.
Pita li ima i masaža u skovažnicu u sve ovom? Imate, morate. Vi koliko vi tu posla imate. Samo dođite do Novog Sada. Samo toliko. Gdje mogu ljudi da te nađu ponovo? Samo reći Instagram profil. Viva Beauty Center. Ovom prilikom, eto, vama da poklonim jedan voucher masaže. Vjerovatno će vam trebati. Neće. Onda vama. Zato se i javila. Slobodno imate, samo dođite. Ja, Iva, toliko si neko dobru energiju dobila. U stvari ste, vi ste tijeljeni svi tako, prvo, mnogo pametni, a duhoviti u isto vrijeme. Pametni od Njegoša, duhoviti, valjda, ovako, od podneblja. E, baš to. To je udar planinske i primorske. Izgleda, izgleda, da, baš tako. Ja dugo nisam jela ovako dobar kopusa i kobasice, vidim da je Dačot tamo. Kobajagi sa kamerom u pripravnosti da slika. A inače, moramo da ga jurimo i zovemo, Dačo, dođi da slikaš. A sad si kao zapijete puška. Ajde, dođi, dođi, slikaj i jedi. Tvoje je sve, ajde. Iva, hvala mnogo. Hvala vam. Pozdrav za sve. Hvala. I Novom Sadu i na Cetinju. Prijatno.